U veseloj prazničnoj atmosferi meštani Kukujevaca okupili su se na novogodišnjem bazaru da simbolično isprate 2020. godinu. Centrom sela širio se miris medenjaka, krofni i kuvanog vina, a posetioci bazara imali su bogat izbor za kupovinu, slatkiše, ukrase, novogodišnje ikebane i razne dekoracije. Uživali su i stariji i mlađi. Uzeli smo ove ikebanice za novu godinu i tako, super je izbor i lepo su organizovali, sve je okej. Okay. Prelep je, mame su baš se potrudile. Mnogo mi je lepo, mnogo mi se sviđa, pogotovo za nas decu i Deda Mraz, i ovo sve je prelepo za nas. Novogodišnji duh je stvarno prelep i ovo sve. Baš je lepo i sviđa bi se. Jesi nešto već kupio? Pa kupio sam jednu lizalicu. Sviđa mi se, ovo je baš lepa novogodišnja trolija i ja sam kupila, sam sve lepo. Inicijatori ovog lepog događaja bile su mlade mame iz Kukujevaca. Okupili smo se da bi ispratili ovu tužnu godinu kakva nam je bila, pošto naša deca su ove godine bili sprečeni i rođendana i svašta nešto, pa ajde da ispratimo onda ovu godinu nekako da ode s nama, a s njihovim osmehom na licu, pa smo se mi kao majke Kukujevac organizovale da napravimo ponovo ovako svašta, znači da se nađe na našim ulicama, od slatkog slanih proizvoda, pomfrita, palačinaka, kuvanog vina, kao što vidite, balona, svega, znači ima, da usrećimo našu decu i da u veselju, evo, nekako ispratimo novu godinu i dočekamo, to jest ispratimo staru godinu i dočekamo novu. Cilj ovog bazara je sve pare koje budu skupljene da uradimo i doprinesemo neke bolje dane za Kukujevce, znači za nešto za našu decu, to jest da uradimo. Da li ćemo uložiti nešto za školu, nešto za sportsku salu ili ćemo opremiti možda nama za budućnost neke tezge za pijace ili tako nešto, vidjet ćemo. Na radost najmlađih, na novogodišnji bazar u Kukujevcima sa dalekog severnog pola stigao je i Deda Mraz. Dobroj deci podelio je slatkiše i poklone, nakon čega je sledilo fotografisanje. Za naše gledaoce, Deda Mraz je otkrio kakva će nam biti naredna 2021. Biće lepa, bogata, radosna, taka će nam biti 2021. Hvala Deda Mraza i vama puno zdravlja da nam dođete i naredno godine. Svake godine vidimo se u ovo doba, ovim lepim Kukujevcima sa ovom lepom decom. Bazar je posetila i Frozen sa svojim prijateljima, a vesela čarolija ovog prohladnog dana zagrejana je uz kuvano vino i toplu čokoladu.